Pozdrav svima, moje ime je Biljana Vasev, dobro mi došli. Da iskoristim priliku pre nego što krenemo s videom da vas pozovem da pozovete vi svoje drugarice, mame, sestre, komšinice da se prijave ovdje kod mene na kanal zato što ćemo kad budemo sakupili 500 prijavljenih da organizujemo jedan giveaway. A sad idemo polako na video. Ovaj karminčić nadajmo se da će da izdrži do kraja videa, inače ako krene da se nešto suši, bit će odstranjen. Sjećate se ovog Trendy Tap Intense Color Last Lip Stylo. Divno miriše, boja je predivna, movi, mada se kod mene na usnama sad vidi nešto malo tamnije. Međutim, šta joj se desilo, ništa specijalno, ali kao da mi je počela nešto da se mnogo suši. Čekajte malo da dodamo. Doduše sa unutrašnje strane. To bi bilo to. Inače ovako je stvarno divna i stvarno je ovako mat i ne mrda. Ovako izgleda, mislim da je već sad izašla iz asortimana, ne znam da li možete negdje da je nađete, ako ugrabite, vrh. Nego šta mi danas imamo? Imamo haul, imamo DM haul, imam par stvarčica od kozmetike pa bismo mogli da krenemo od toga jer posle imamo šminkicu, a svi znamo da nekako najviše uživam u tom delu videa. Prvo što imam da vam pokažem jeste ova farba palet broj 800, tamno smeđe. Ovo je neko deluxe izdanje i to sa nekim uljima. Kaže, raskošna luksuzna dugotrajna boja, dubinska nega, prekrivanje serih 100%. Mislim, znači radi sve kako treba. Ajde českom da otvorimo. Ja ovo prvi put koristim. Bila je u, naravno da imamo na sniženju onih 15, plus 15% osim redovnog sniženja, tako da je bila negdje oko 210 dinara. Ovako je bila valjda 240 i onda kad oduzmete bude oko 210. Možda sam se, da kažem, zeznula što nisam uzela još, kad već svakako koristim, jer tamno smeđa je moje boje u suštini, tako da, mislim, ne bih sad nešto pogrešila, pogledajte kako je divna, mislim, boja, a i dama, naravno. Uzela sam i jedan Ebelin veliki od 200 ml aceton, odnosno, jel da, uljani skidač, odstranjivač laka za nokte, kaže da je bez acetona, da, mislim, jeste, verovatno, malo sutra. Šalim se, jer ne može nešto da vam skine lak za nokte, a da nema nekog hemikalija, tako da to je to, nema veze. Velika bočica, eto, 200 ml, nije mi bio baš sad hitan, ali sam htjela da ga kupim kad je već na sniženju, bio je valjda 200 dinara plus zapravo minus onih 15%. Imam još nešto od kozmetike, a to je muška kupka, međutim, pa šta, ja ću je koristiti. Stvarno muška, međutim, toliko divno miriše na okean, na more, na leto. Šta kaže zvanično? Cool down your body, odnosno, jel te, da se malo raskladimo. Gel za tuširanje, Arctic Fresh, da, tako, arktički neki okean, njam, voda, more, to mi treba. Ne znam koliko je bio, znate ono nešto, ili je 119 ili oko 99, nema veze, nisam ga nikad koristila do sada. Čim je nešto ovako plavo, divno, to je znači za mene. Ima neku, verovatno, mentu, neku biljčicu, čini mi se da efekat hlađenja, ali ne kaže sa čim, tako nešto kiselkasto, to mi treba. Ajmo dalje. Na vašu preporuku sam uzela ove tufere, balejne, beli i plavi, mislim samo ta dva i imaju barem kod nas. Jedni su, to jest ovi plavi su sa micelarnom vodom, a ovi sa uljem, odnosno oba tvrde da skidaju vodootpornu šminku, mada pretpostavljam da će biti bolji ovi sa uljem. Ja tufere u suštini nikad nisam koristila, možda ono jednom nekad davno, mislim tufere obične kao tufere, zato što mislim da se tu bez veze baca previše nekog otpada. Više nekako volim onu vatu, neku lepu mekanu da nađem i onda izvučem koliko mi treba. Vidjet ćemo kako će da se pokažu. Sećate se ove maskare, ako pogledate na Instagramu ove video, vidjet ćete koja je maskara u pitanju. To je u stvari ona
Trendy Tap, nešto vodootporna, koju sam izgrdila. Zato što stvarno jeste nešto malo bez veze. Odnosno, previše tu posla, evo sad mi se mrse trepavica, previše tu posla oko nje treba, umažete se i tako to. Hajde sad kad sam je možda malo uhvatila fore, odnosno, htjela sam da je bacim, pa mi je bilo žao, pa sam rekla hajde probaj još par puta, izdrži. I onda se desilo ovo sniženje, uzela sam ove da skidam njima, tako da se nadam da ću uspjeti, deluje da ću uspjeti da se malo izvežbam, evo ovo je već bolje, mislim nisam se onoliko umazala koliko je na početku bilo, mislim u redu je ona na kraju, ali dok se vi namučite to da sve nanesete, dođe vam ono do ovde, ali hajde. Uzela sam ovo, uzela sam i još jednu stvarčicu, sad ću da vam pokažem. A to je opet nešto od Trendy Tapa, to je ona, ako ste vidjeli, Lash Foundation and Base. Odnosno baza za trepavice, odnosno baza za maskaru. Kaže da ima 12 ml, ovdje je malo šuga od onog bar koda i onih nalepnica, no dobro, evo ovako izgleda. Mislim, ja sam već provjerila. Vidite, kao tečni puder, jel te, tako nešto. Ništa specijalno, na nešto miriše na tako na puder. Nisam probala, mogla sam vidjeti u ovom videu pa sam zaboravila, ali dobro, nema veze, bit će prilike. Ako ste vi probali, pišite, trebalo bi logično da bude naneto na čiste trepavice, vjerojatno malo da se osuši i onda preko toga maskaru. Dakle, naoružena svim ovim, računam da će ova maskara da mi se pokaže ipak dobro, odnosno da ću probati da iskoristim pa makar i mjesec dana. Prosto ne volim da bacam. Eto, stvarno ne volim, to mi je bez veze, hoću da iskoristim. Probit ću. Oh, she's sweet but a psycho, we love it psycho. Jeste li spremni da pređemo na šminku? Što se šminkice tiče, uzela sam jedan Wet n Wild Photo Focus Foundation, odnosno tečni puder, koji izgleda ovako. Moja nijansa je soft beige. Nije da mi je bio neophodan, čak što više uopšte mi nije bio potreban. Ali sam htjela da uzmem da ga probamo, mnogi su ga već probali, pa kao hajmo i mi. Stvar je u tome da ja već imam dva od Oriflame-a, ona moja dva omiljena Everlasting, znači evo ga, to je u stvari ovaj, to je uvek onaj koji imam na sebi kad me vidite. A imam i jedan koji sam dobila u nagrađivanju od Makeup Revolution, njega nisam probala, a uzela sam ovaj da probam, eto, mislim, strašno. Ali dobro, vi, deco, nemojte to da radite. Dovoljan je jedan puder, da se razumemo, potrošite, pa onda, naravno, ako je umeđu vremenu neko sniženje kupite, da imate, jer ništa gore kad vam nešto treba, a tad tog trenutka nemate i treba da krenete u prodavnicu da kupite. Tad ste na šteti, pazite, marketing igra na tu kartu, uštedite svoje parice, čuvajte. Dakle, probat ćemo. Delo je da bi mi boja odgovarala, znači soft beige, ja sam inače natural beige ako se radi o onom Oriflame, zapravo ovom puderu, pa trebalo bi da će da odgovara. To je to. A znate onu policu u DM-u gdje su proizvodi kojima ističe rok trajanja ili izlaze iz asortimana? Tamo sam našla ovo sredstvo, odnosno nekakvo ulje, zapravo je serum za nokte. Kaže da je 2 u 1 serum koji neguje nokte i zanoktice. Hidratantna receptura sa kofeinom, ekstraktom koprive i aloe verom. Iz kontrolisane organske proizvodnje pruža intenzivnu negu. Vi kad ste tamo na onoj polici, mislim, može nešto fino i da se nađe, stvarno, međutim, oprez. Znači, tamo, kad recimo dođete, prvo iz daleka onako malo se udaljite i samo gledajte. Nemojte ništa da dirate jer moguće da je nešto umazano, da se nešto izvrnulo, da je se ulepilo i tako to, da se sad i vi ne biste ulepili. Moj je savjet, onako iz daleka, ošacujte polako, pogledajte šta sve ima. Nekad bude stvarno nabacano, nagomilano, pola ne vidite šta je. Naravno da ćete na kraju morati da se pružite da vidite šta je to tu. Naravno. Međutim, kažem vam, ko nema iskustva da se ne biste umazali, da vam ne bi ono sve popadalo, posle mora plaćate to što ste razbili, mislim, razumete, vi samo polako, a može da se nađe po nešto fino. Evo, ovom ulju ističe rok, čini mi se za mjesec, dva. Mene
lično to možda mnogo i ne interesuje, jer svaki proizvod, ako se dobro ovako stanete pa razmislite, ovo mu je shelf life. A i ako hoćemo da budemo još realniji, znači na engleskom je neko davno pogrešno preveo zapravo sa engleskog, odnosno na engleskom uvijek piše best before. Best before znači najbolje upotrebiti do tog roka, ali to ne znači da će da se pokvari do tog trenutka. Razumete? Znači, neko je nekad davno na srpskom napisao rok trajanja, pogrešio je. No, nebitno. Dakle, da znate, recimo, ili karmin, pa ja imam karmina starih 5 godina, pa zar ću da ga bacim ako mu ništa ne fali? Naravno da ne. Mislim, ja ne bacim. Naročito one koji su mi divni, koje volim, pa nekad vrlo često i ne koristim, samo da bi mi kao duže trajali da ih imam. Dobro, ja možda malo i preterujem, no da vam kažem za ovo ulje, divno miriše, valjda je to taj kofein i ta aloe vera i šta reče još da je. Ima, vidite, ove sitne tačkice, valjda od neke, pretpostavimo biljčice, može biti da je aloe vera. Znači, Alverde, organska kozmetika, ovo nije lak, nego je ulje. Sad, to meni malo predstavlja, da kažem, problem, jer radite rukama, mislim, non stop ili ste na telefonu, ne možete sa tim mastim. Zapravo deluje da je malo onako gušće, pa neće baš da se razliva, ali svakako ćete vi, da biste dobili što bolje rezultat, da uzmete i da utrljete. To jest tako ću ja. Nisam ga koristila, ali deluje fino i miriše super. Ko čemu ja o karminima i to Trendy Dab. Evo još jednog. Jeste spremni. Znate šta mislim da je? Ovo je prethodna kolekcija. Dakle, i ovo izlazi iz asortimana. Međutim, ono što mislim da je naredni krik mode, odnosno mode što se tiče šminke, mislim da su to karmini u stiku. Ajde baš da ispratite, propratite, vidjet ćete. Eno, Maybelline je izašao sa takvim, Trendy Tap je izašao sa novim, mada je on već imao i prethodne 2 godine. Ovaj konkretno je Velvet Sense se zove. Velvet Sense, znači nije baš mate, nego je onako malo velveti. Lipstick pen, Trendy Tap. Ima li neka gramaša? Nemam pojma. Broj je 0,45. Boja šljiva. Meni, pošto je šljiva, odnosno topli podton, meni to neće stajati, ali ću dati nekome. Ali je boja, sama po sebi boja je divna. Znači, boja je divna. Međutim, mislim da meni ne stoji. Eto, mislim, ima taj ljubičasti, ali isto bordo, šljiva, neki taj ton i stvarno je divan i divno miriše. Ovaj malo miriše na možda malo kiselkasto, a ovi svi drugi su onako baš na pravu šminku. Ja sam se umazala, valjda nisam. Imam još 2 proizvoda za usne, a to su Catrice Long Lasting, i to kaže, boga mi, vodootporna olovčica za usne. Onako normalna, roze, kajsija, pa da. Imam jedan Maybelline takav. Znači normalno srednje roze, kajsija. Mislim, lepa, fina. Ja od Catrice imam samo jedan lak za nokte. I to je onaj šaljokičavi beli, onako, što sam ja rekla za mlade, za venčanja. Bila je nešto 40 dinara i nju su stavili na to neko sniženje. Nema da joj piše do kad traje, niti je na kraju kraja bitno. Bitno je da nije promenila miris, da je u redu, da je lepa. I imam sada, osim nje i tog laka za nokte, imam i ovo sredstvo za negu usana. Beautifying Lip Smoother. Međutim, šta bi to kod nas bilo? Kaže zvanično balzam za usne. Dobro, način primjene, bla bla, upozorenje, bla bla. Ima simpatičan aplikator, ono sa sunđerčićem i jako lepo miriše, kao i sve za usne. Pa možda na nešto slatko, neke bombonice. Ja sam njega probala, evo vidite, malo sam ga iskoristila i boje je u suštini providna, odnosno jeste malo rozikasta, ali toliko slabo da se verovatno evo ni ne vidi. Znači ovakva, kajsijasta, ali je providan, tako da ništa specijalno nema tu konkretno boju. Međutim, da vam kažem, a vi bacite pogled kako izgleda, gledajte. Mislim, ako ga nađete na tom nekom sniženju, tubica, lepa, fina, elegantna, stvarno, svaka čast. Hoću da vam kažem da mnogo lepo sija.
jako, jako lepo sija. Ja sam ga uzela čisto kao balzam. Imam neki onaj u stiku, pa kao nikad nisam imala ovaj besan lep. Kao hajde da probam. Nije mi bio neophodan, ali hoću da kažem, možda se ne kajem što sam uzela, baš je fin i lepo miriše, a što lepo sija, to je pride. A sada malo šminkice za oči. Imam jednu She Smoky Eyes pen. Siva, odnosno tamno siva. Nju ću isto da vam svočujem. Baš onako gusta, mislim gusta, pošto je olovka mora da bude, nego baš onako i masna i kad vi tako vozate, ona ostavlja dobar trag, to hoću da kažem. Evo, tamno, baš siva. Ne mrda. Jako se teško skida, nisam je stavila na oči, nego sam je već jednom bila svočuvala i kad sam prala ruke, rekao, šta je ovo, onako baš mora da se skida, onako voskasta, ali čvrsta, jaka. Kaže da je za Smoky Eyes, dobro to znamo, da, ima ovaj aplikator Sunđerčić, mene lično ne treba, ja to neću da stavljam, ali onako, mislim, ja kad stavljam, meni je to uglavnom linija debela, jaka linija je uvek za mene, ja imam krupne oči, tako da to može da podnese. Ditno nešto bilo, isto na nekom stiženju, da li 40-50 dinara, pa rekao, hajde da probam. Tipično, ja ne bih baš sivu uzela, ali što da ne, malo probam malo. Mislim da ima dobre senke, mislim da imaju dobre one eyelinere, onaj moj plavi Teget, vrhunski, divan, znači prelep, odavno ga nisam koristila, ali tu mi je u kolekciji, uskoro ćemo da snimamo kolekciju šminke, pa budite tu. Inače, ovaj delo je dobar, moglo bi se očekivati svašta od njega. Kad već spomenu smo plavu, naravno da će biti nešto plavo, doduše ova se ne vidi baš da je plava, jel da? Broj je zvanično 0,40, inače Trendy Tap 3D Chrome Kajal, odnosno 3D Chrome Kajal. Evo ga natpis, znači broj 0,40, ovo je Teget, ali ona tamna Teget i to nešto, pa ne znam, crno, Teget, sivo sa šljokicama. I za kraj, mislim da sam ih pokazala negdje na Instagramu, možda ovu zelenu nisam, nju sam naknadno kupila, naravno, Trendy Tap, ponovo, Trendy Tap senke, pojedinačne, imam zelenu i dve plave, velike su, onako deluju da ih ima dosta, mada ne piše koliko je to grama. Inače, ova zelena je 0,21, pogledajte tamo, mislim da, zapravo sigurna sam da izlazi iz asortimana i da ih možete možda naći oko 40-50 dinara. Pa šta znam, mislim, ne znam, 40-50 dinara kupite 2-3, to je 150 dinara, budete mirni, gledajte koliko su velike. Deluju jako dobro, odnosno tamo kad sam ih svočovala, deluju stvarno dobre. Dakle, tamno zelena i dve plave. Iste su, pa da vam ne pokazujem. Ova je 0,81, gledajte koliko je lepo, onako indigo, plava, njam, mnogo je divna. A ova zelena, čekajte da vidimo, moglo bi da se upari sa ovim. Kako vam se sviđa ovaj, by the way, ovaj moj top, inače iz Terra Nove, da li beše prošle ili preprošle godine, maskirni, gledajte kako je dobar. Znači ovo je kao mrežica, nije, mislim, nije prava bluza, nego mrežica. I mislim, sve se providi, jel tako? Pazite šta nosite ispod. Eto toliko za danas. Drago mi je što ste bili ovde, drago mi je što ste stigli do kraja. Ako vas interesuje kako smo stigli do ovog luka, bacite pogled na Instagram, verovatno je taj video već objavljen. Inače, uživajte ovih dana, iskoristite lepo vreme, a mi se vidimo u narednom videu.